Većina ljudi na početku svog investicionog puta samo bira deonice ili fondove bez određenog cilja ili strategije. Otvore aplikaciju, listaju kroz trendovske akcije ili preporučene fondove i kliknu kupi. Ali trend nije strategija. Slušanje preporuke prijatelja također nije strategija. Bez dobre strategije i najbolje investicije mogu se pretvoriti u loše odluke samo zato što nisi znao šta ti je cilj. Pre nego što uložiš novac, moraš da odlučiš kakav investitor želiš da budeš. Tvoja psihologija, tvoje emocije i tvoji ciljevi, to su stvari koje će odrediti tvoj uspeh ili neuspeh. Zato je ključno da pre nego što otvoriš račun i prebaciš prvi iznos, sedneš i iskreno odgovoriš na ova pitanja. Šta želim da postignem? Koliko rizika mogu da podnesem? Koliko vremena imam ispred sebe? Tek kada razumeš odgovore na ova pitanja, možeš da napraviš strategiju koja neće pući na prvom padu tržišta, već će te voditi ka ciljevima decenijama unapred. Rizik je reč koja izaziva neprijatnost zato što asocira na opasnost, gubitak ili nesigurnost. Ali u svetu investiranja rizik nije opasnost, on je tvoj kompas. On definiše izbor investicija za tvoj portfolio. Evo šta to konkretno znači. Deonice. Visoka volatilnost, visok rizik, ali i visok potencijalni prinos. Cena može da varira značajno iz dana u dan. Obveznice. Manja volatilnost, manji rizik, stabilniji, ali skromniji prinosi. Novac, keš ili štednja, nema volatilnosti, ali je sklon gubitku kupovne moći zbog inflacije. Siguran na papiru, ali u realnosti gubi vrednost. Rizik ne treba da te plaši. Rizik je varijabla koju kontrolišeš kroz svoju strategiju. Kako onda odrediti koliko rizika možeš da priuštiš? Pogledaj u kom periodu života se nalaziš. Vreme je ključna varijabla u investiranju. Što imaš više vremena ispred sebe, to možeš da priuštiš veću volatilnost i kratkoročne gubitke, jer će tržište imati priliku da se oporavi. Ali što si bliže ciljevima, penziji, kupovini kuće, školovanju dece, to moraš biti oprezniji, jer nemaš luksuz da čekaš decenije da se portfolio oporavi. Nema jedne strategije za sve. Tvoja strategija mora da bude prilagođena tebi. Važno je da zapamtiš ovo. Ne postoji tačna formula koja će ti reći da li ti portfolio odgovara ili ne. Ali postoji jedan pouzdan indikator koji će ti pokazati da li je tvoj trenutni portfolio dobar za tebe. Tvoj san. Ako se noću budiš u strahu od sledećeg pomeranja cene, ako stalno brineš i proveravaš aplikaciju, onda si preuzeo previše rizika. Tvoj portfolio ne odgovara tvom emotivnom kapacitetu. Dve različite osobe mogu da gledaju isti portfolio i vide potpuno različite stvari. Jedan će reći premalo rizika, drugi previše. I obojica će biti u pravu. Kada investiraš izvan svoje zone komfora, uhvatit će te panika i prodaćeš u pogrešnom trenutku. Onda ćeš kriviti tržište, a u stvari je tvoja strategija zakazala jer nije bila prilagođena tebi. Kad razumeš sebe i svoje potrebe, tvoj portfolio će postati deo tebe. Sve će biti jasnije. Nećeš se više nervirati da li je tržište gore ili dole. Nastavit ćeš samo sa svojim planom. Biti konstantan u investiranju i krenuti što ranije je najmoćnija kombinacija koju imaš. Zašto? Jer moć složene kamate treba vremena da dostigne puni efekat. Što ranije počneš, to više vremena imaš da tvoj novac radi za tebe. Ne postoji savršen moment, postoji samo sada. Mnogi ljudi čekaju pravi trenutak ili kada budem imao više novca. Ali istina je, bolje je krenuti sa 100 evra mesečno danas nego sa 500 evra mesečno za 5 godina. Vreme je tvoj najveći saveznik, nemoj ga bacati.